Dejan Blagojević spada u one voćare koji nikada nisu odustajali od proizvodnje kruške bez obzira na sve probleme. Na području Grocke ima više zasada pod voćem i gaji gotovo sve voćne vrste. To je nauka od starih, a problema sa vremenom je bilo i ove godine. Konkretno rečeno, u ovoj parceli je smanjilo rodnost za nekih do 30% do 40%, to je 60% je rodilo. Ali i to je bolje, kad ima manje roda, bolje se proda roba i bude krupnije. I to će, ipak će tu nadoknaditi na kraju će kvalitet popuniti to što je manje rodilo. To nije sporno. To se dešava kod svog voća pa i kod kruške. Nije to ništa sporno. Ali što bi ja rekao, moj deda je to rekao još od ranije. Posadi voće na više mesta. Konkretno mi imamo na 12 mesta, manje su parcele. Jeste teže malo za rad, najbolje kompleks, odete i u kompletu se uradite. Ovo jeste problem, malo zbog grada, malo ima troško, ali što se tiče grada, nikad ne može svih 12 parcela da bije i onda uvek nešto ostane da bi se bralo. Područje Grocke je ogledalo prilika u Srbiji kada je zastupljenost kruške u pitanju. Saznajemo da je osnovni razlog komplikovana i skupa zaštita. Kruška je malo manje zastupljena upravo zbog skupe zaštite. Krušku su nešto naduvali u zadnje vreme, mnogo je skupa zaštita. Imamo problem sa tom psilom koja ima mnogo naleta i sve više i više. Konkretno ova kruška, ovaj kifer osejanac, ona je kasnije sad počela da dobija tu psilu. Ona u ranijoj proizvodnji nije bilo na njoj. Uglavnom je išlo na julsku i na te ranije sorte. Jer ta julska je u stvari donela to, kad su nju doneli, ona je i donela tu psilu. Ova kruška, to je stara kruška koja nije imala problema sa psilom. Međutim, u zadnjih 10 godina imamo i sa njom taj problem. Verovatno kad nema drugih, ona udarilo je na nju da ima te psile. Kruška među prvima cveta, a poslednje se bere i to jeste problem. Najpre prolećni mrazevi, a posle, kao što smo čuli, i zaštite tokom sezone. Kada se dođe do berbe, stvari postaju lagodnije. Od 1. septembra kreće berba i berba traje, kod nje jeste tu dobra stvar, kod njene berbe, zato što njena berba traje jako dugo. Nismo vezani da moramo da beremo dan za dan. I beremo, biramo krupne plodove, pa onda sve sitnije, one što ostanu, one nadođu. I tako da ona ima fazu branja najmanje mesec dana, minimum. Cena zavisi i od toga kako je prošla proizvodnja generalno, pa cena bude dobra kada je manja ponuda, ali ima i godina sa nižom cenom, mada retko ispod troškova proizvodnje i minimalne zarade. Kod nas nema u proizvodnji da je to urađeno planski, koliko je naša potrošnja u državi, da se toliko posadi. Vidi se kultura koja ide, to se nasadi nenormalno. Kod kruške to nije, ja sam malo pre i rekao. Jer ona zbog skupe zaštite malo ima. I onda ima solidnu cenu na pijaci. Mada i to zavisi od godine do godine. Svake godine po jedna vrsta voća ima bolju cenu, a druga ne. I to se menja. Recimo, kruška preprošle godine nije imala nikakvu cenu. Bilo je to 20 do 50 dinara. A prošle godine imala, da vidite koja je to razlika u ceni, prošle godine je išla od 100 do 150 dinara. Sad vidite koliko je to. To je isto sa jabukom, sa svim voćem. I zato jedan poljoprivrednik, ja to stalno pričam i stalno pominjem, da mora da ima više kultura. Ne može svaka kultura svake godine da se prodaje. Ove godine je recimo kajsija manje rodila, izmrzlo ljudima dosta, jer brda su odlazila, što je nezapamćeno, da odu brda, a da ostanu dolje. To nije se nikad desilo u mojih, ja se bavim poljoprivredom sigurno aktivno 20 godina. Ali pre toga sam i sa ocem i sa dedom išao i nisam zapamtio da dolje uvek ostaje na brdima. Jer mraz uvek kad bije dole. Ove godine to, vidite da nema pravila uopšte. I ta kajsija ove godine prošla, ali prošle godine fijasko doživio 20 dinara, nije teo niko. Jer mi nemamo, u našoj državi imamo malo problem što nemamo tu preradu. Prerada, najveći problem je prerada. Prvu klasu možemo svuda da prodamo, to nije problem. Evo sad ovde, konkretno kod ove kruške, problem će biti ta druga klasa što ima malo fleku. Ona bi mogla da ide za kompote i za to, ali ovde kod nas nema to. Mi smo u Grockoj imali jednu fabriku koja nam je to uzimala, tu drugu i treću klasu. I pravili smo posao sa time. To je išlo preko zadruge, pa smo uzimali preparate, uzimali đubrivo. Sve živo smo imali od toga. Sad mi to nemamo i to dok ne bude zaživala malo prerada. Sad će biti bolje. I sad je bolje nego što je bilo, ali kad bi imali preradu, to bi bilo idealno sad.
Atarski put, koji nije bio u dobrom stanju prethodnih godina, sada je nasut i uvaljan, pa umjesto klackanja prvom brzinom, može da se vozi opušteno znatno brže, a da bubrezi ostanu na svom mestu. To ovdašnjim voćarima mnogo znači. To je urađeno sad 2,5 km tog puta, ali to je donacija jednog našeg privrednika iz Grocke koji nam je uradio taj put. Ali to ja mislim za državu i za opštinu, da bi se mladež vratila na poljoprivredu, mora barem ovakav put da bude. Ovo je lepo nasuto, upeglano i tako čuvamo robu, to je nežna roba. I ona, recimo sad se ide duplo brže do kuće, stignete i što se radne stanje i svega tiče, put je najvažniji kod poljoprivrede. Da bi napravili neku paralelu, od kuće do ovde se dolazilo za 45 minuta. Sad se dolazi za 15 minuta. Dajte pola sata. Recimo, ako jedan radnik trešenja nabere jednu kofu dnevno, jednu kofu za tih sat vremena, pola sata, on nabere jednu kofu. Dok je dolazio pre, mi gubimo po radniku jednu kofu samo u putu. I dok se vratimo, to su dve kofe. To ovako ne izgleda banalno, ali kad dovedete 20 radnika, samo malo neka naprave računicu, nama je put život. I drugo, mehanizacija se mnogo više haba kad je loš put. Ovako imamo tu uštedu. Ja mislim da to za državu nije problem nikakav. Da nam se malo urade, jer to bi odmah bilo. Vidim ja i sad, odmah ljudi dolaze da rade. Pre niko nije hteo ovde da dođe da rade uopšte. A sad vidim da idu, gledaju ljudi, kupuju parcele, da to oživljava polako. Znači da put je pola posla sve. Svest i savest dotičnog preduzetnika iz Grocke je za svaku pohvalu. Redak primer koji nismo mogli, a da ne zabeležimo, da neko ulaže svoj novac da bi rešio problem puta, koji znači ne samo njemu, nego svima koji imaju voćnjake na tom potezu.